Pirotski radnički gazi sve pred sobom. Protiv imenjaka i Svilajnca, Beli su zabeležili osmu zastupnu pobedu i to ubedljivim rezultatom 6-0. Beli su poveli već u četvrtu minutu. Posle kornera, mrežu protivnika zatreso je Tomović. Na 2-0 isti igrač je povisi u 32. minutu posle idealne asistencije Spasića. Beli nisu igrali na svom nivou u prvom delu. Kritike trenera Vidovića urodile su plodom, pa je naš tim u nastavku pokazao svoje pravo lice. I to poslao pomene pred svojim golom. Naime, jedini šut u okvir gola, gosti Svilajnca uputili su u 52. minutu preko Paunovića, ali je Stamenković bio oprezan. A onda je usledila kanonada. U 62. minutu Ristov je povisio na 3-0 posle sjajnog prodora i asistencije Spasića. Epitet igrača u tekmice, sve bolje Miloš Spasić zaslužio u narednih 10 minuta. Najpre postigao izuzetno efektan gol za 4 a onda kao na tacni poslužio Tomovića koji je postigao svoj treći gol na ovoj utekmici. Konačan rezultat, radnički Pirot, radnički Svilajnac 6-0 postavio je Vlajković pravom bombom u 81. minutu. Možemo, moramo biti zadovoljni. Pobeda i rezultatom i igrom naročito u drugom polovremenu. Ono što je bilo u prvom jeste da se oni iako su su primili go rano, ako smo rano postigli go u petom minutu, već stajali onako dosta organizovani za lopte s puno igrača i mi tu negde nismo nismo baš dobro brzo i pasirali, nismo uradili neke stvari ovaj, da bi napravili neki, više nekih situacija u, u, za gol, međutim u drugom polovremenu, kako je odmi celo vreme, bilo evidentno da su oni, da smo i daleko fizički ispremni i normalno i kvalitetni. Bilo je svakako 4-5 sigurno dobrih situacija za gol, ali je malo koncentracija bila onako u prvom poluvremenu slabija, nisu se realizovali te šanse. Posle u drugom poluvremenu, treći, četvrti gol, posle stvarno igra bila ono što se kaže za uživanje za publiku, bilo i lepih poteza, stvarno puno golova i mislim da, da tako treba da nastavimo samo i da, da ove tri utakmice do kraja idemo jednu po jednu, da, da probamo da dobijemo sve. U narednom kolu Pirotski radnički gostuju Bošnjac su gde se saste sa ekipom Jedinstva.